Nica, dobijala sam i ranije takve poklone. Šta će mi toliki auti? Prošli sam prodala Ana Korać o novim kolima u novom izdanju emisije Amidži Show. Ognjen Amidžić je ugostio i bivšu zadrugarku Anu Korać, koja se nedavno na svom Instagramu pohvalila novim luksuznim četvorotočkašem. Koraćeva je na samom početku emisije otkrila sve o luksuznom poklonu, odgovorila Ana prozivke hejtera, pa stavila tačku na tu priču. Kod mene svašta nešto i ništa, ali uvek neki haos. Dobila sam od dečka na poklon, ne znam, šta je problem, dobijam užasne komentare na to. Nisam toliko bogata, da bih iznajmljivala svaki put auto za slikanje. Dobijala sam i ranije, prodam automobil, šta će mi toliki automobili. Prethodni poklon sam prodala. Uvek sam na meti hejtera, šta god da uradim, rekla je Ana. Volim sve da uklopim, vidiš, kako sam cakana, rekla je Ana Korać. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.